Paralelno, pored ovog, mi smo aplicirali i dobili sredstva od Ministarstva zaštite životne sredine, gde je predmet konkursa samo nabavka kotlova na pelet, znači bez ugradnje. Taj konkurs će biti isto pušten u opticaj u najskorije vreme. Taj konkurs je sličan, čak je jednostavniji, zato što u tom konkursu nemamo odabir privrednih subjekata, nego će biti dovoljno da naš sugrađanin uzme predmer iz neke firme za taj kotao. Sad pratićom dokumentacijom da taj proizvod zadovoljava sve one tražene energetske karakteristike i kada dobije, ko dobije, kreću u realizaciju. Opet ponavljam, to je konkurs gde se sufinansira samo nabavka bez ugradnje. Znači, bit će jednostavnije i građanima i komisiji. Razlika je sada, pošto i u ovom konkursu imamo isto kotlove na biomasu, ali sa ugradnjom, razlika u tom minimalnom iznosu. U tom konkursu Ministarstva životne sredine je 100.000 dinara, opet kažem bez ugradnje, a ovde sa ugradnjom maksimalni iznos 110.000. Prilike to je, uslovi su, da ne kažem identični, ali vrlo, vrlo slični.